Da. Emisija za Beograd i ovde veoma dinamično u studiju Emisija za Beograd, ali to je dobro zato što je dobra energija među nama i pričamo neke lepe beogradske priče u narednim minutima. Govorimo o radiju, o televiziji, o tome koliko i kako vam možemo preneti neke dobre informacije. Ostalom, kako sebi pre svega ulepšati dan, a onda ćemo nekako usrećiti i druge ljude oko nas. Gorica Nešović sa nama u studiju Emisija za Beograd. Dobrodošli. Dobar dan, hvala, bolje te našli. Baš je mi lepo ovde, ja sam ovde ranije dolazila, ohoho, pre. I jedna od televizija u koju se lako ulazi. Ja sad ne znam koliko se ostaje, ali se lako ulazi odmah na vrata od Pa je odmah studio. Da. Kakva je energija ovih dana u vama? Dosta vredno radite, ali moje pitanje je zapravo koliko taj stvaralački moment formiranja neke priče, da li je to radijska emisija, da li je to televizijska, ali koliko boji i vaš život? Dakle, koliko utiče sve Ja to? stalno govorim i pre ovim mladim ljudima koji dođu na radio, da se razumemo, ko se ne zaljubi u radio, taj neće dugo tu da ostane. A ko se zaljubi u radio, ne može bez njega da živi. Meni je radio, evo, od 82. godine radim. Od pre 10 godina. Nekako sastavni deo života. Nije odmah bio. Prvo je bila ona euforija kao kad se zaljubiš, pa ono, wow, šta je fenomenalno i tako. Međutim, da li će ta zaljubljenost da pređe u ljubav, to je sad novo pitanje. Pitanje. Prešlo u ljubav, onu pravu. Tako da ja bez radija ne mogu da živim nekako uopšte. To mi je, ne kapiram to kao posao. Nikad nisam rekla idem na posao, nego idem na radio. Nekako mi je to, takav odnos imam prema radiju. Radio stanice poslednje godine u Beogradu poprimile su neke nove oblike. E sad, nekima se to sviđa, nekima se ne sviđa. Šta vi Ja ne kažete? bih ulazila u to. Onako kako se meni sviđa, ja tako radim. A ne možemo svi da radimo na isti način, kao što nismo svi isti, tako da je meni super da postoji različito, samo me nervira uniformnost. Kad je nešto niko ne voli, ni kestelje nismo volili u školi. Uvijek voliš da imaš nešto svoje, ali nekako očigledno je da radio stanice i prate taj nekakav, ako bih mogla da kažem, i trend. U moje vreme, kad sam ja bila mlada devojka, to je bilo u drugoj polovini prošlog veka, je bila fora da svako ima neki svoj identitet. Ne daj Bože da drugarice imamo iste marame, pa to se dogovorimo, čekaj, nećeš da staviš ovo šnalu, nisam mogla istu da imamo, nego je svaka bila posebna na svoj način. I šta Danas se u onda de... desilo? Ne znam šta se desilo. Devojke su sad da ti pogledaš njih tri, četiri, potpuno su iste. Mislim, ne prepoznaješ više uopšte koja je koja na daljinu. Što Tek. kaže jedan moj drugarica, skoro je ovo moje dete tamo, znaš, ne može da prepozna. Tako da, očigledno da tu su se neke stvari promenile. Možda je to, možda se tako osjećaju sigurnije, zaštićenije. Možda je to u tome stvar. Vremena u kojima živimo poslednjih godina nisu ni malo laka, da se razumemo. Ni finansijski, ni roditeljima nije lako, ni deci nije lako, makoliko da su ona velika. Ja mislim da tu nekakvo to grupisanje, pa da ličimo jedne na druge, možda se tako više štitimo. Da, nekako smo Možda, ušuškani, da, možda. možda. Ali bih volila da dođe vreme da opet neko okači neki feder na glavu, da se po nečemu razlikuje dosta. Ja mislim da je to ipak u svakom od nas, u svakom biću da bude jedinka za sebe. Mi jesmo deo kolektiva i u školi, i na fakultetu, i na poslu, ali ipak imamo neki svoj izraz koji bi trebalo da bude vidljiv i golim okom, a ne da budu sve iste. Da. Kažete, ljudi danas liče jedni na druge, takmičenje takođe prisutno. Mi to I radio vidimo, stanica liče jedan na drugi. hoću to da Da. kažem, da, i televizijski programi takođe. Da li Svi je imaju isto. moguće da se radija i televizije takmiče istim formatima? Nekako logično bi bilo da se nešto drugačije napravi kako bi se pobedila konkurentska priča, a mi vidimo svaki dan sve isto, samo drugo pakovanje. Pa to imamo i u novinama. Tabloidizacija je sad ono uzela kao virus sve žive novine. Mislim, ajde na prste jedne ruke, možda postoje dve novine koje nisu podlegle toj nekakvoj modi. A to je opet borba za nekakvu količinu para koja je neophodna da bi se napunio budžet, da bi moglo da se živi i radi.
para je sve manja, onda su budžeti manje. Sad ne bih htjela pričam o nekim, a to tako je, mislim, prosto je tako. I onda šta dobro prolazi kod teba, to ću i ja isto. Mislim, sad ja više to banalizujem, ali to u principu jeste tako. Vidite sad televizije koje u isto vreme imaju i reklame. Znači, čak dotle ide da prate jedni drugi. Što se radije tiče, to je malo bolja situacija. Tu nema mnogo para u radiju. Od onog ukupnog kolača koje mediji nekako zarađuju, radiju to ima jako mali udeo, ali radio je jeftin za održavanje. Pa samim tim nije to ništa loše. Ali kad se setim nekih drugih vremena, kada su postale dve radiostanice u Beogradu, Studio B i 202, isto je postala konkurencija, ali je svako tražio svoju takozvanu ciljnu grupu, odnosno svoje slušalce, i priređivao nešto što je različito od onog. To može da bude srodno, ali da bude ipak da ima neki svoj autorski pečat. To dok su bile dve, bilo je lako. Evo sad ih ima, ja ne znam koliko je. Mislim da niko ne zna koliko ima radiostanica u Beogradu. To je stvarno previše. Ono što meni smeta, to je što sve liče jedna na druge. Što sam imao utisak da je jedna osoba nekako pravila šemu programsku za, ne baš za sve, ali za veliki deo. I to se negde čuje i onda nije ni čudo kad čujem, ali se čujemo, da kažemo ja ne slušam radio, ovi klinici recimo ne slušaju ovo što je radio, zato što imaju svoju muziku koju oni vole pa slušaju. Međutim, nije radio samo zbog muzike. Radio najbrži mediji. Znači, koliko trebate, bilo kojoj televiziji, makoliko da je brza, da neku informaciju plasira, radio okreneš telefon i javiš u program. Evo da vam kažem, kolaps je na Gazeli. I da onda ljudi imaju prosto informaciju, dobiju odmah. Posle to televizija lepo prikaže, pa mi to odgledamo, sve kako izgleda, to je divno. Ali radio je najbrži, s druge strane, najintimniji mediji. Možeš da se vežeš i za voditelja, i za muziku, i za pre svega atmosferu, neku energiju. I tu kad se slušalci i radio nađu, to je onda fenomenalno. Dobitna kombinacija. Imate li utisak da je biti radijski voditelj teže nego televizijski? Odnosno da je potrebna možda veća hrabrost, možda veća neka energija, u nekim situacijama i kreativnost veća s obzirom da slike nema, tu je samo glas. Pa ja ne bih to tako na takmičarski neki fazon delila, drugačije je. Drugačije na radiju se vi ne vidite, vi morate glasom i energijom koju emitujete da dočarate neku atmosferu, da prosto zadržite slušalce da vas sluša, da i kad idu reklame, da mu to ne smeta. Drugo, radio se sluša uz neku drugu aktivnost. Znači, mogu kom ručak i da slušam radio, da peglam i da slušam radio. Televiziju mogu da peglam i da gledam, a baš da kom ručak, jedino da mi je monitor neki u kuhinji. Znači, radio nije toliko zahtevan, on negde tamo, kako se to popularno kaže na srpskom, više kao background bude. Malo se aktivnije sluša u kolima. I kad je nešto baš što me zanima, recimo ne mene kao mene, nego nekog ako sluša, kad ima neka interesantna priča, ali u tom smislu uz radio mogu i neke druge stvari da se rade. I samim tim je moja želja da tog nekog ko sluša radio nešto radi, da ga natjeram da pojača, da ga zainteresujem nečem, zato radio mora da ima provokaciju. Non stop. Da li će to biti neke pošalice ili će biti neko pitanje ili neka dilema ili svađa dvoje ljudi u studiju, to ti pretiče realiti. Da, da. Da, svakako. Kada vam je bilo najteže da smišljate teme za svoje emisije na radiju? Pa u principu nikad mi ništa nije bilo teško. To je potpuno jedna drugačija vrsta adrenalina koja prži. Bitno je samo, mislim, najgore mi je bilo kad nešto već prođe, kažem, ja mogla sam i to. E, to je bez veze. Ali dobro, sutra je novi dan, pa ćemo sutra iz početka. Radio je zgodan, nije lagano uopšte, iako to neki misle što ti... Evo je moja majka, recimo. Sedneš, pričaš. Kaže, sine, pa dobro, ustaješ rano. To je dobro, malo teže, već si se navikla, znači odmah je tu ona to sve sredila. Kaže, dobro, što tamo malo slušaš muziku, pričaš, zezda se, pa kao, i kažem, jeste tako. I što sam njoj da objašnjena, to što nije tako. I da ima, bilo neko istraživanje, ima 20 godina, da svaki put kad se upali jedna lampica,
da možemo da idemo u program, da organizam ima simptome nervnog sloma. Ma, ne desi se nikada, naravno. Ali to je tako, negde na toj frekvenciji. Je, tako da vi, ja bez znam, obzira spremni recimo, ili ne, je, ili da li je hitna neka situacija. Se pali lampica, svaki put da najavim pesmu, nebitno. Ja postoji određen način na koji se to radi. Znači, sediš na vrhu stolice, pa onda zadržiš dah. Ja sad ne znam, čekam kad će se upali lampica. Čekam i sa to iščekivanje koje traja nekoliko sekundi, nekad 10, nekad 15, nekad 5, nekad 3 i onda kad se upali ti krećeš odmah. I tako ko zna koliko puta u toku jedne smene. Mislim, ne bih ja sad... Bez stresa, ali dobro, ova ljubav to nekako nadomesti prema radiju. To postane navika, kao što kad prelaziš u ulicu, pogledaš levo desno, mislim... I to je nekad bio stres. I to je nekad bio, dok nismo naučili, tako je. Da, kažete šta ja imam sad tu da objašnjavam, jeste prestali ljudima da objašnjavate oko sebe kako bi trebalo kad vam nešto zamere ili ne zamere? Pa svako neki ima pravo da razmišlja kako mu se čini da je najispravnije. Ja sam se pomirila sa tim, to nešto s godinama dođe. Smirenje? Ne, to ne može kad imaš 30, pogotovo manje od 30. Evo ja sad u ovim mojim 50-im godinama, mislim već imam 50 i to, ali to nekako dođe samo od sebe. Što bi rekli mlađi, iskuliraš se. Ho, pa dobro, što, okej. Mi smo hipi komuna, ne možemo svi da mi... Nije jednoumlje. Ali jedino što me nervira neki put kad ljudi ne čuju dobro, pa misle da sam rekla nešto što nisam rekla, pa onda sram te bilo ti, što nisam to rekla. Ne možda oni čuju, interpretiraju drugačije reči. Kažem, okej, da, sve u redu. Okej, dobro, važi, upravo ste. Mislim, prosto ne možemo svi da mislimo isto, niti da ispravljam ja krivu drinu. E to kad se čovjek pomiri sa tim, onda mu lakše i u drugim segmentima života. Da. Kako vam Beograđani izgledaju ovih dana? Evo, mi imamo segment u emisiji za Beograd gde gledamo lica na ulicama Beograda. Namršteno. To sam htjela da kažem. I svi žure negde. Namršteno, svi žure zato što prevoz ne funkcioniše baš najbolje u sadnjenicu u Krkljanac i svako se trudi da što pre stigne tamo da je pošao. Mi imamo malo i to da kasnimo, znači ne polazimo baš na vreme ili pre vremena, ali namršteno, pogotovo sad ovo vreme koje nam dolazi, sivilo, sive jakne, brown, te boje, zima, ljudi raščupetani. Kako da ti kažem, ne mislim da su neuredni kao ne vode račun o sebi, razduva ti kosu, veter, pa se namrštiš i izgledaš bre 10 godina starije, mislim. Kako ćete vi zimu da provedete? Kako ćete vi da ulepšavate te sive boje? Pa znaš kako ja imam neke, mislim da svako to s godinama nauči, imam neke svoje male fazone kojima sebi ulepšavam. Dane, tako volim neku pesmu, ja kad se setim, onda malo je pojačam. To nije loše, vratiš se u mladost, tako smo nekaj, bože što ne slušam stalno ovako glasno, baš mi je super. Drugo, radiš neke stvari kojima možeš, ne mogu da kažem da usrećiš sebe, nije lako usrećiti, ali i da zadovoljiš sebe, da ti bude prijatno. Ono što mi je prijatno, to delim i sa ljudima, i sa prijateljima, to preporučujem svima. Tako da nije zima tako loša kao što može da izgleda kroz prozor kad se gleda. A te kad upalite radio, bit će vam još radio, pa i TV, ja sam veliki fan televizije, non stop menjam kanale, svašta gledam. Gledam i ono što mi se sviđa, ono što mi se ne sviđa, da bi vidjela šta je to što se sviđa drugima. Tako da mi je to isto zanimljivo, pa čak i ovi reality i ovo sve što sad postoji. Pomirila sam se odavno sa tim, šta se treba ja da se bunim, da kažem ja ništa ne gledam. Ne gledam da pratim od početka do kraja, ali uvatim. Ali nekad malo pogledam. Pa ne, izbog toga što takav je posao, moram da znam šta ljudi gledaju. Šta sad. Tako da, zima, jedna čekam novu godinu. Evo, prva nedelja decembra, već tradicionalno izločim jelku, imam neku 2 metara visoku. I onda je sukcesivno do 20. otprilike tako 20. decembra, prvo je čistim, pa je držim tamo tako golu, pa polako kitim i to. I onda tamo negde u poslednjoj nedelji decembra ona je cela okićena, a ja sam imala neku akciju i sad me pitaju kao, šta tebi dete veliko, šta kitiš jelku? Pa sebi kitim ja. Sebi. Eto jedan dobar primer kako ulepšati ove dane koji su pred nama. Hvala puno, Gorice, hvala na toj dobroj energiji i na dobrim radijskim sadržajima kojima svakako ulepšavate tuđe živote. Hvala, hvala.